Šta nam donosi nov zakon o saobraćaju? Dobrodošli, ovo je tema dana. Gospodine Okanoviću, hvala vam što govorite za temu dana. Dočekali smo ovaj 3. april i stupanje na snagu novog zakona, o kome smo pričali već dugi niz godina, možemo reći, o tim nekim našim navikama. Pa kakvi smo postali, šta će nam ovaj novi zakon doneti ili promeniti? Obično se priča samo o kaznama kada se govori o novom zakonu, jer to vozač najviše zanima. Međutim, zakon sadrži mnogo izmena koje treba da doprinose tome da nam i putevi budu bezbedniji, vozila da budu bezbednija, da imamo mnogo bolje saobraćajno obrazovanje i vaspitanje, ali svakako je sastavni deo novina i ta represija koja se zaoštrava posebno prema vozačima koji sedaju pijani za volan ili koji prekoračuju dozvoljenu brzinu. Često se pitamo da li je represija jedina vrsta kazni ili opomene da neke stvari ne ponavljamo više. Mnogi kažu samo ti udri Srbina po džepu i stvari će se popraviti na bolje. To baš nije tako. Kazne mogu da promene naše ponašanje, ali kazne ne menjuju našu svest. Dakle, da bi neko shvatio koliko je sigurnosni pojas važan, nije potrebno samo da mu pretite kaznom, jer onda će on promeniti ponašanje dokle god je ta kazna izvesna. Onog trenutka kada shvati da na nekoj deonici nemamo saobraćajne policije i da mu neće biti napisana kazna, on će taj pojas skinuti i onda ništa nismo uradili. Dakle, suština je da podignemo nivo svesti, da podignemo nivo obrazovanja nacije o bezbednom ponašanju u saobraćaju, a za onaj mali deo koji ne bi mogao da shvati koliko je važno bezbedno se ponašati, da ih sankcionišemo i na taj način uvedemo u red. Koliko smo uspeli za ovih, da kažemo, nepunih 12 godina od postojanja Komiteta za bezbednost saobraćaja, vaše kampanje, gostovanja, brojna, da pomerimo tu svest i da shvatimo da je sasvim normalno ako stavimo ključ u kola, da se isto tako pre toga prvo veže? 2007. godine, kad je osnovan Komitet za bezbednost saobraćaja, imali smo skoro 1000 poginulih, a prošle godine smo imali 579. Dakle, dosta se toga promenilo. 90. godina prošlog veka dostigli smo u jednom trenutku skoro 2000 poginulih. Početkom ovog veka je ta brojka bila negde na 1000, a uspeli smo da 2014. godine ostvarimo istorijski minimum od 536. Mi tim brojkama naravno da nismo zadovoljni, to je dalje ogroman broj stradalih i ogroman broj povređenih. Međutim, dobro je što imamo taj trend pada. Ako sebe uporedimo, dakle, sa onim kakvi smo bili u prošlosti, mnogo smo bolje, ali ako se pogledamo kakvi smo u odnosu na ostale evropske države, nažalost i dalje smo na samom začelju. Dakle, mnogo više ginemo nego što ginu drugi narodi u Evropi i recimo jedan naš čovjek koji je na radu u Švedskoj, onog trenutka kada stupi na teritoriju Srbije, ima 5 puta veći rizik da mu se dogodi saobraćajna nezgoda i da strada nego što je to u Švedskoj. Zašto onda nekako brže i ekspeditivnije poštujemo pravila i zakone kada smo van granica naše zemlje? Nisu kazne samo strožije u inostranstvu, već su kazne izvesne. Naši ljudi su svesni da ukoliko naprave recimo prekršaj u Nemačkoj, da je izvesno da će biti kažnjeni. Prvo što je tamo praktično svaki građanin policajac i prijavit će vas ukoliko učinite prekršaj. Njihova policija će reagovati po svakoj prijavi građanina i ne postoji prosto opcija da izbjegnete to kažnjavanje na bilo koji način. Kada ste ovdje u Srbiji, računate na to da vas policajac možda neće opaziti, ako vas opazi da će možda da vam progleda kroz prste ili da ćete na neki drugi način to da rešite, ako ipak policajac napiše prijavu, da će to možda da zastari. Dakle, imate nekih 5-6 opcija kako da ne budete kažnjeni i kada se sve to sabere, dosta naših vozača je prilično opušteno ovdje u Srbiji, a čim pređe granicu potpuno menjaju svoje ponašanje. Šta je ono što najviše zameramo učesnicima u saobraćaju danas, ne samo vozačima, već i pešacima? Naše ljudi skloni su ka tome da misle da im se ništa loše neće dogoditi, odnosno ustanu ujutru i kažu ma ništa loše meni ne može da se dogodi, neću sa tom idejom da učestvujem u saobraćaju i onda zbog toga ne vežemo pojas, ne uključimo svetla, prelazimo van pešačkog prelaza i sl. Međutim, 579 poginulih prošle godine, 21.300 povređenih. Niko od tih ljudi koji su stradali nisu imali ideju da će tog dana da im se desi nešto loše, nego su svi najnormalnije kao i svaki dan
ušli u automobil, u autobus, prešli su, krenuli su da prelaze preko ulice, međutim nisu stigli na željeno odredište, već su završili u bolnici ili su završili na groblju. Dakle, moramo da shvatimo da nesreća u saobraćaju može da nam se desi bez obzira da li mi to želimo ili ne i bez obzira na to da li smo mi savestan učesnik u saobraćaju ili ne. A sa druge strane, mnogi se ponašaju nebezbedno jer nisu svesni posljedica svog ponašanja. Dakle, čućete mnogo vozača koji kažu, ma pojas, to mi ne treba u gradu, tu su male brzine, 40-50, pa to se i ne osjeća kad sedneš u auto, ali kad izađem na otvoren put, ja već tada vežem pojas. Pa gledajte ovako, ako pustite bilo koje telo da pada sa visine drugog sprata, to telo će pre nego što udari u zemlju dostići brzinu od 40 km/h. Dakle, toliko o tome da je to mala brzina. Odgovara tome kao da ste praktično pali sa drugog sprata i kad vam neko kaže neću da se vežem jer je brzina 40 mala, on je u gadnoj zabludi. Šta je potrebno? Pa potrebno je da ljudima na jedan vrlo jednostavan način, slikovit, objasnimo koje su posljedice nebezbednog ponašanja. Da bi shvatili i da vide šta se dešava ukoliko nemaju vezan pojas, ukoliko prekorače brzinu, ukoliko krenu da pretiču tamo gde to ne bi smeli da rade. Imamo, nažalost, mnogo snimaka teških saobraćajnih nezgoda na našim putevima, ali iz nekih razloga se ti snimci ne puštaju, jer se smatra da to predstavlja uznemirenje javnosti, a u nekim državama se upravo takvi snimci puštaju javno kako bi odvratili ljude i kako bi im vrlo jasno pokazali koliko je tragično i koliko je opasno ukoliko ne puštate saobraćajne propise. Šta nam donosi ovaj nov zakon o saobraćaju? Ono što vozače najviše interesuje jesu kazne. Dakle, nasilnička vožnja za koju je predviđena kazna od 30 do 60 dana zatvora plus 15 kaznenih poena plus 9 meseci zabrane. Sada, osim preticanja kolone preko pune linije i dva prolaska kroz crveno svetlo u roku 10 minuta, predviđa još neka ponašanja. To su pre svega ukoliko vozite sa više od 2 promila alkohola u organizmu, zatim ukoliko prekoračite dozvoljenu brzinu za više od 90 u naselju ili za više od 100 van naselja. Dakle, ukoliko recimo vozite preko 140 km/h kroz naselje, policija će vas po zaustavljanju odmah sprovesti kod dežurnog prekršajnog sudije koji će vam odmah izreći kaznu i po zakonu biste trebali odmah da budete upućeni na izdržavanje zatvorske kazne. Zakon također proširuje listu takozvanih teških prekršaja protiv bezbednosti saobraćaja, tako da će se sada na toj listi gde je zaprećena kazna od 100 do 120 hiljada plus 14 kaznenih poena plus 8 meseci zabrane naći prekršaj poput preticanja vozila koje se zaustavlja kako bi propustilo pešaka na pešačkom prelazu. To su one, nažalost, ne retke situacije kada jedan vozač se zaustavi da bi propustio pešaka, a drugi krene da ga pretiče, odnosno obilazi i udara pešaka koji je na pešačkom prelazu. Zatim će tom vrlo strogom kaznom biti sankcionisani oni koji dozvole sebi da stave dete za volan tokom vožnje ili da ga stave na mesto koje inače nije predviđeno za sedenje. Takođe se ta kazna izriče i onima kojima policija pošalje upit da kažu ko je upravljao njihovim vozilom u određeno vreme na određeno mesto. To su one situacije kada recimo vozilo prođe žutom trakom, kamera ga snimi i onda policija pošalje upit ko je upravljao vozilom. Ukoliko ne odgovorite ili ne date podatke o licu, sada je kazna, dakle, 100 do 120 hiljada dinara, tako da skrećem pažnju vlasnicima vozila da ukoliko dobiju taj upit od policije, da nikako ne zanemare to već da pruže odgovor. Šta se dešava sa vezivanjem pojaseva na, da kažemo, poslednjim sedištima? Nekako je bio razlog da brojna, pa da kažem, domaća vozila iste i ne poseduju. Kakva je danas situacija i kakva je tu regulativa? Jer znamo da neko ko nije vezan pozadi može da ubije one koje sedu napred. U Švedskoj je vezivanje pojasa na zadnjem sedištu obavezno još s kraja 70. godina prošlog veka, u Nemačkoj od 84. godine. Na teritoriji Evropske unije od 1991. godine vi ne možete kupiti automobil koji nema pojaseve na zadnjem sedištu. Nažalost, ona, slobodno ću reći, nesrećna zastava je proizvodila do samog kraja automobile koji uglavnom nisu imali pojaseve na zadnjem sedištu, tako da nekako u našoj kulturi nije da ga koristimo pozadi. Međutim, vezivanje pojasa na zadnjem sedištu je mnogo važnije nego na prednjem sedištu. Dakle, kod nas putnici često imaju neku lažnu predstavu i lažnu sigurnost time što se ispred njih nalazi neko tapacirano sedište za koje oni smatraju da neće biti ništa strašno ako udare u njega u slučaju sudara.
Međutim, istina je potpuno drugačija. Dakle, nevezan putnik pozadi, em što će stradati ukoliko nije vezan pri čeonom sudaru već, recimo, pri brzini od 50 km na čas, nego što će najverovatnije teško povrediti, odnosno usmrtiti putnika koji se nalazi ispred njega. Nevezan putnik na zadnjem sedištu se u struci zove ubica sa zadnjeg sedišta, tako da dobro razmislite da li ćete dozvoliti da iza vas sedne neko i zatim kaže, ma neću da vežem pojas, to je glupost, u ostalom to služi samo za punjenje budžeta. Kako možemo taj problem da rešimo sistemski? Ljudi se ponašaju opasno zato što ne znaju šta je posljedica tog opasnog ponašanja. Dakle, kao kada vam neko kaže, ba šta je sad problem što ja vozim 60 umjesto 50 u naselju, automobili su sve savremeniji, sve bolji, a vi nas terate da mi vozimo sporije. Dobro pogledajte na kilometar satu praktično svakog automobila, baš na tih 50 vidjet ćete jednu crvenu linicu. E, ta crvena linica vas upozorava da je to ograničenje u naselju. To ćete vidjeti i na novom Mercedesu, i na novom BMW-u, i na novom Seatu. Dakle, pešak, iako se vozila menjaju, pešaci se ne menjaju. Ako udarite pešaka pri brzini od 50 km na čas, šanse da on preživi su čak 80%. Ako ga udarite sa 60, njegova šansa da preživi su sada 20%. Dakle, drastična razlika između brzine od 60 i 50 i to je vrlo često razlika između života i smrti. Vozimo 50 kroz naselje upravo zato da bismo u slučaju sudara sa pešakom dali šansu pešaku da preživi, čak i ako je pešak odgovoran za nezgodu, odnosno ako se pešak našao na kolovozu, a to nije smeo da radi, jer koncept koji smo mi prihvatili kao i sve razvijene države jeste između ostalog koncept opraštanja tuđih grešaka. Dakle, ako i neko drugi u saobraćaju pogreši, nemojte da ga zbog toga kaznimo smrtnom kaznom. Koja je danas po vama najugroženija kategorija kada govorimo o bezbednosti u saobraćaju i toj gradskoj vožnji negde? Da li su pešaci, vozači ili motociklisti? U ranjivu kategoriju nam spadaju pešaci, spadaju nam biciklisti, spadaju nam motociklisti, spadaju nam stariji od 65 godina, spadaju nam i mladi vozači. I sa svakom tom kategorijom treba raditi. Nije dovoljno samo pretiti kaznama, već treba raditi pre svega na prevenciji, odnosno na obrazovanju. Ona sistemska mera koja je najbolja i koja će svakako dati najbolje rezultate jeste saobraćajno obrazovanje i vaspitanje u vrtićima, u osnovnim i u srednjim školama. Na naše veliko zadovoljstvo konačno je počelo da se radi na tome. Dakle, uvedeni su neki časovi, to je za sada još uvek, mogu da kažem, simbolično, ali se počelo. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova imaju nekoliko časova u toku godine gde deci pričaju o tome, to naravno da nije dovoljno i moramo da napustimo onaj koncept da nam se bezbednosno vaspitanje svodi na to da samo pričamo o propisima. Godinama ko papagaji ponavljamo propise i u autoškolama i na svim mogućim takmičenjima i ljudi uglavnom ne ginu zbog toga što ne znaju propise, nego ginu zbog toga što ne znaju koja je posljedica nepoštovanja propisa. Dakle, svi mi znamo da je zabranjeno voziti pod dejstvom alkohola, ali mnogi to rade. Zašto? Neće to da se desi meni, upravo tako. A to je najgluplja ideja sa kojom možete da uđete u saobraćaj. Hoćemo da zaključimo ovaj razgovor, da pre nego što stavite ključ u bravu, prvo vežete pojas. Ako do sada niste imali običaj da vezujete pojas, danas je pravi dan da počnete, pogotovo ako ste na zadnjem sedištu, mislite na onoga ispred vas i nemojte da se njemu nešto ružno dogodi zbog toga što ste vi rekli, ma šta će meni pojas. Damire, hvala vam što ste govorili za temu dan. Hvala vama što ste me pozvali. Gledali ste temu dana. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.